Noć kada počinje naša priča, jedna je od onih običnih noći koje se ničim ne ističu od svih ostalih. Ali i ove noći, kao i svake druge noći, nekome se dešava nešto izuzetno. Noćas je red na heroje naše priče. Šta je? Ništa, spavaj. Baš lepo što si me probudila da mi kažeš da spavam. Nikad se toga ne bi setio. Šta je? Ništa, ništa. Šta to radiš? Oblačim se. Pa vidim da se oblačiš, a zašto? Idem u pekaru. U pekaru? Pa sad je pola pet. Pa dobro, pekara se otvara u pet. Dobro, molim te, šta je to što nije mogla da sačeka do sutra? Ne znam. Samo znam da moram u pekaru. Možda sam ja to sanjala. Ima nešto što sam i ja sanjao. I što sam sanjao svih ovih godina dok sam radio kao činovnik u opštini. Da kad pođem u penziju, da se ispavam kao čovjek. Ajde, molim te, kupi sve što ti je taj san naložio, pa da idem u kući da spavam. Čekaj! Odi. Odi. Mali moj, gdje malo moje, srce moje, dušo moje, sunce moje, malo, sunce moje. Treba? Umjesto da zovu nadležne, oni odluče da bebu odnesu kući. To im se učini logično. Nikola je malo zabrinut, ali se u potpunosti slaže sa svojom ženom da je njihova sudbina i dužnost da se o detetu brine. I tako dečko otpočne svoj život u izolovanom svetu sa dvoje ljudi koji ga neizmjerno vole. Daju mu ime
Dobrica. Pošto još od najranijih dana primete da je začuđujuće dobre volje i da nikada ne plače. Prošlo je više godina i on je sad već veliki dečko. Ali, nažalost, dođe vreme i za polazak u školu. I Dobričin neminovni susret sa realnostima života. U školi se pojavi problem jer roditelji nemaju nikakvih dokaza da je dete njihovo. Drugarice, pa mi smo ga uzgajali. Pa nije pitanje koga je uzgajao, nego koga je rodio. Pa imate li vi krštenicu? Ako je, nemate. Nemamo u čemu. Drugarice, pa molim vas, dete očigledno nije vaše. Kada ste ga rodili? U svoje 60. 70. Pa ja bih sama bila u prekršaju da nisam na vreme obavestila nadležne. Niste vam da zvali? Zvala sam koga sam zvala. Još pre par nedelja čim sam uočila problem. Drugarice, direktor, dozvoli. Molim vas. Jasno mi je rečeno, dok ne podnesete dokaze, nikakva komunikacija sa vama, samo direktno sa detetom. A evo i odluke. Društvo je brzo reagovalo. Dok se slučaj ne reši, dete ne ide nigde sa vama. Tu se umešaju raznorazni stručnjaci za odgoj dece, socijalni radnici, pa čak i milicija. Iako ne mogu da nađu nikakve dokaze da je dete kidnapovano, niti da ga bilo ko traži, vlast odluči da im dete oduzme. I tako Dobrica izgubi jedine roditelje koje ikada ima. Ubrzo po novinama počne da se o njegovim roditeljima piše kao o kidnaperima. Na televiziji jedna mlada, ambiciozna novinarka pokuša da ga intervjuiše, ne bi li joj on rekao sve o kući zla. Dobrice. Dobrice, nema više razloga za strah. Ljudi koji su te kidnapovali neće moći više nikada te povrede. Dobrice, razumeš ti ovo? Pa, razumem. Da govorim o ljudima koji su te kidnapovali. Moji roditelji? Nisu oni tvoji roditelji, Dobrice. Kako su te tretirali? Dobro. Šta misliš, šta se sada događa sa njima? Pa, oni su sami, nemaju više nikoga. Pa dobro to, nego šta ti misliš o njima? Pa to se zna, ja ih volim i oni vole mene. No. Ovo dete veze nema. On je totalno istraumirano, uopšte ne zna šta priča. Molim vas, nađite mi neko dete glumca koji će da mi ispriča šta Dobrica zaista misli. Stockholmski sindrom. Nešto o čemu sam čitavog života slušala, ali nisam ni sanjala da ću zaista sama to i videti. Mali Dobrica i jedničak toliko istraumiran da nismo želeli da ga dodatno mučimo insistiranjem da priča onome što mu se desilo. Evo zato dramske rekreacije. Oni su me uzeli od roditelja. Vezivali za stolicu i tukli kada nisam radio tačno ono što su od mene hteli. Hranu sam dobio samo kada su bili dobre volje, što je bilo jako, jako retko. Proveo sam dane, mesece, godine u strahu. Dragi gledaoci, šta reći? Pa nema tih reči.
Sigurna sam da ste ljuti upravo baš kao i ja. Ali nema vremena za ljutnju. Mi moramo da nađemo Dobričine prave roditelje. I nećemo stati dok to zaista i ne učinimo. Mediji su nekoliko nedelja vodili bitku da se pronađu Dobričini pravi roditelji. Sve dok takva priča, bez srećnog kraja, nije svima dosadila i bila zamenjena novijim i svežijim senzacijama. Život u sirotištu je jako težak za nekoga ko je odrastao okružen ljudima koji ga vole. Pogotovo kad se odjednom nađe u svetu dece koja ljubav nikad nisu osjetila. Olga i Nikola više puta pokušavaju da ga posete. Ali to im nikada nije dozvoljeno. Dobar dan. Mi bi da uđemo da... Da. Pa vi mu dajte. Zašto? Ljudi iz sirotišta im govore da treba da budu srećni što nisu u zatvoru zbog kidnapovanja. Trebalo bi da ste u zatvoru. Mi? Ponekad u sred noći Dobrica se iskrada do prozora i gleda svoje roditelje kako strpljivo stoje i nemo posmatraju zgradu u nadi da će ga videti. Dobrice, krevet, smesta. Vidi ga. Spavajte. Šta, nisi ti više tako mali? I vreme je da prestaneš da se iskradaš svako veče iz kreveta. Inače ću ja morati da počnem da te kažnjavam, razumeš? Dobrice, slušaj me. Moraš da shvatiš da ti ljudi tebi ne žele dobro. I zapamti jednom zauvek, čovek je čoveku vuk, a dobar i lud su dva brata. Dobrica više nikada nije video svoje roditelje. Nepunih mjesec dana kasnije, vaspitač Berić ga pozove u svoju kancelariju. Da? E, Dobrice. Sedi. Ja imam za tebe jako dobre vesti. Više nemaš čega da se bojiš. Ljudi koji su te oteli od tvojih pravih roditelja umrli su. Prvo je umrla ona, onda svega nekoliko dana poslije nje i on. Ne zaslužuju oni tvoje suze, veruj mi. Ja imam još dobrih vesti za tebe. Ne znam zašto, verovatno zbog osjećanja krivice. Ti ljudi su ti testamentom ostavili kuću u kojoj su živeli. Neću, šta će mi kuća? Mene ništa ne treba. Dobrice, ti si još mlad. I neke stvari ne shvataš. Ovde se mi brinemo o svemu što ti treba. Ali u pravom svetu nije tako. Ti si veoma srećan, dečko, što imaš gde da odeš kad napuniš 18 godina. A neko ja. Ja još uvek čekam da mi društvo dodeli stan.
A ja se nosim s tim. Tako i ti. Moraš da se nosiš sa svim što ti se desilo. Razumeš? Muško si. Posle smrti roditelja, Dobrica se sve više izoluje i odrasta u svom svetu. Teško se snalazi u svetu u kome nikome ništa nije dato. Gde si pošao, Dobrice? Jedini način da se nešto dobije je da se otme od drugih. I tako prođe 10 godina i on je opet pozvan u kancelariju druga Berića. Čestitam, Dobrice. 18 godina nije mala stvar. Čestitam. Kad se samo setim, kad sam ja postao punoletan. Čitav svet je bio predavno. Čitav! Samo ja tad nisam mogao da znam da život nije baš uvek pesma. Ajde, molim te, potpiši mi ovde i ovde. Bravo! Sad si svoj čovjek. Ovako. Evo ti ključevi od kuće. Evo ti adresa. I ovo su ti ostavili. Nekakva biblija, nešto. Dobrice, samo još nešto moram da ti kažem. Jeste da si ti punoletan sada, ali hoću da znaš da više nema nas da te štitimo. Morat ćeš sam. Razumeš? Ajde da ponovimo. Dobar i lud. Dva brata. Tako je. Čovek je čoveku. Vuk. Tako je. I nemoj to nikada zaboraviš. Smo se dogovorili. Tek što je izašao iz sirotišta, Dobrica odmah počne da krši sva pravila koje mu je vaspitač Berić sa pažnjom preneo. Aj, Dobrice! Dobrice! Jel može jedno pitanjice? Kako da ne, samo izvolite. E, odlično. Ovako, kako se sada osjećaš kad si malo porastao prema tim takozvanim roditeljima, što si ih zvao, tim monstrumima, koji su te oteli od tvojih pravih roditelja. E, ovdje ćemo da ubacimo materijal iz one stare emisije, da priča kako je propatio i kako se namučio. I molim te da mi nađeš najemotivnije delove. Hoću da mi svaka majka plače. Nema briga, to ćemo mi da izbacimo u montaži. Hoćemo ponovo. Dobrice, Dobrice, je li može jedno pitanjice? Kako da ne, samo izvolite. Evo ovako. Kaži mi sad kad si malo porastao i sazreo, kako se osjećaš prema tim takozvanim roditeljima, što si ih zvao, zapravo prema tim monstrumima što su te oteli od tvojih pravih roditelja? Oni su bili divni ljudi. Bili su moji pravi roditelji. On dobronamerno objašnjava da problem nikada nisu bili njegovi roditelji, nego to kako je država rešavala njegovu situaciju. Nekako to zazvuči kao da Dobrica kritikuje sve što nam je sveto. Aha! Znači, ti hoćeš da kažeš da su naše društvo, a samim tim i naš predsjednik, odgovorni za to što ti se desilo? On kaže da nije tako mislio, ali da je bilo i da još uvijek ima propusta. Tako, ima propusta. Propusta? Kakvih propusta? I pre nego što uopšte shvati šta se dešava, nađe se u sudnici optužen za zločine protiv naroda i države. Mladiću! Pa shvatate li vi ozbiljnost svoje situacije? Optuženi ste za zločine protiv našeg naroda i države. Za neprijateljske izjave koje ste davali protiv naše države i našeg predsjednika. Ustani. Mladiću,
Vaša situacija čista je kao kristal. Ili ćete vi lepo da povučete svoje neprijateljske izjave, ili mi ne ostavljate nikakvu drugu mogućnost, nego da vas jednostavno pošaljem u zatvor. Na duže vreme. Birajte. Šta ste odlučili da uradite? Ne znam, zaista. Mogu da kažem samo ono što stvarno mislim. Sve drugo bi bila laž. Laž? Pa vi ste taj koji ovde širi laži. I napadate ovde sve što nam je sveto. Ali ne razumete, drugarice sudije. Meni nikada nije bila namera da kritikujem naše društvo, niti našeg predsednika. Ali morate da priznate da društvo ima dosta problema. Ako ovako nastavimo, loše nam se piše. Nadrljali smo. I tako Dobrica završi u zatvoru, osuđen na 10 godina robije za dela protiv naroda i otadžbine. Tamo se ubice i razni drugi kriminalci zgražavaju na njegovim zločinima. Bolje govore da predsednik greši. S obzirom da njegova konstantno dobra volja ide na nerve ostatku zatvorenika, upravnik ga pozove na razgovor. Ti si taj Dobrica, a? Sedi. Nerviraš zatvorenike? Znaš, nisu to osjećajni ljudi, ali su osjetljivi, lako izgube živce. A onda to meni i mojim ljudima pravi probleme. Ne ostavljaš mi drugi izbor nego da te izdvojim od ostalih. A pošto ne mogu sve njih da strpam u samicu, nemam drugi izbor nego u samicu da ideš ti. Da, da, svi mi kažu da si idealan zatvorenik, da nikad ne praviš probleme. Ali moj posao je da donosim teške odluke. I jednu sam upravo sada doneo. Od sada pa nadalje si u samici. Vest o odlasku u samicu ga silno obraduje. Baš da vidim da ćeš da me grliš posle par nedelja u samici. Naravno, Dobrici je i u samici dobro. Pogotovo kada sazna da zatvor ima skromnu, ali dobro opremljenu biblioteku. Najzad ima svoju sobu i šansu da na miru čita i razmišlja. Ispostavi se da je nekad davno u zatvorsku biblioteku greškom dostavljena isporuka knjiga namenjena građevinskom fakultetu. Dobrica ih sve pročita više puta. Za razliku od mnogih drugih zatvorenika, Dobrica ne broji dane, tako i ne primeti da mu je kazna istekla i da je već davno morao da bude pušten iz zatvora. Nažalost, na jednom važnom večernjem sastanku između upravnika zatvora i njegove sekretarice, fascikla sa Dobričinim slučajem je zagubljena svega nekoliko dana pre isticanja njegove kazne. I tako bi on vjerovatno još uvek bio u zatvoru da tokom jednog drugog važnog sastanka 10 godina kasnije upravnikova nova sekretarica nije fasciklu pronašla. Naravno, sekretarica je bila napređena zbog svog otkrića. A i upravnik pohvaljen, jer bez njihove privrženosti poslu teško da bi nepravda načinjena Dobrici ikada bila otkrivena. Pomoće me, sram te bilo. I tako se Dobrica, posle nekoliko neuspešnih početaka, konačno otisne u svoj život. Glavni grad je preplavljen novim biznisima i radnjama kakve nikada nije video. I život je nekako brži i nervozni. Dobrica veselo korača, pogledavajući oko sebe da vidi kako bi nekome mogao da bude od pomoći. Uskoro
nađe se u jednoj tihoj, pustoj ulici u predgrađu, nedaleko od njegovog porodičnog doma. Dobrice. Rado, šta ti bi da pomažeš? Pa, ja se izvinjavam. Učinilo mi se da vam je pomoć potrebna. Pa to bi svako uradio na mom mestu. Pa nisam vidio da neki drugi prolaznik to uradio. A, verovatno samo nisu videli, inače bi. Zašto? Zato što su svi ljudi po prirodi dobri. Ste neki religiozni manijak. Nadam se da nisam manijak. A, moram da sklonim kofer sa ulici, mogao bi neko da se spoplete. Šta je bilo, Dobrice? Gde ti je kofer? Verovatno ga uzeo neki dobar čovek, da se ne izgubi. Da, verovatno je baš tako. Ajde, ajde, Rade! Nazad na posao, ajde. I svi vi ostali, ajde, svi, svi, ajde. Ne plaćam vas da gubite vreme. Šefe, šta da radimo sa ovim, jel da zovemo policiju? Ma, nema potrebe. Dok radi besplatno i ne pravi štetu, korisnije mi on od Radeta. Uveče, kada radnici krenu kući, on ostane da počisti i sredi radni prostor. Naravno, sada i šef Živković počne da sumnje u njega. Dobro, pazi ovoga. Sumnje mi. Mora da će nešto dok rade. Doviđenja, prijatno. I tako se Dobrica zaputi ka porodičnoj kući. Usput, kao što je očekivao, pronađe svoj kofer tačno na mestu gde su ga dobri ljudi i ostavili. Ispostavi se da su po svoj prilici isti ti dobri ljudi ostavili i poklon za Dobricu. Sve u svemu, stvari teško da mogu da budu bolje. I tako se Dobrica vrati u roditeljski dom, koji nije video skoro 30 godina. Thank you.
Sutradan, kad se šef pojavi na poslu, po svom običaju ranije od ostalih radnika, Dobrica je već na gradilištu. Pripremio je i organizovao alat i građu i upravo sprema kaficu. Dobro jutro. Kako si ušao? Preskočio ograd. Dosta je niska. Mogao bi ko zna ko da uđe. Trebalo bi to popraviti, bolje osigurati. A noć je čuvar? Nisam htio da ga budim. Može kafu? Daj. Kada stignu ostali radnici, on im objasni da je tu, da se nađe pri ruci ako zatreba. Ljudi, stvar ne može biti jednostavnija. Ovo što vi ovdje radite je jako teško i treba neko da vam pomogne. Ste čuo Dobrice, ono ludi dobar dva brata? Kako da ne? Vaspitač Verić me to naučio. Vremenom svi primete da je Dobrica izuzetno vredna. Šta je ovo? A mogu ja da vratim, nema problema. Ne. Zahvaljujući knjigama koje čita u zatvoru, on se odlično snalazi na građevini. U želji da olakša posao radnicima, često se dosjeti nekog efikasnijeg načina da se posao uradi. Na kraju mjeseca ispostavi se da je čitav projekat odmakao skoro dve nedelje dalje nego što je bilo planirano. Dobrice, znaš li ti koliko si ti nama para uštedeo? Pa nisam ja to zato, gospodine Živkoviću, nego da ljudi lakše završe posao i da idu ranije kući. Dobrice, neće oni ranije kući, nego ćemo im dati nove radne zadatke. Aha, dobro. Šteta što je to tako. Oprostite što vas uznemiravam. Ma ne, ništa lepše nego imati goste. Molim vas, uđite. Hvala. Leopold Marinković. Dobrice, drago mi je. Da, poznavao sam vaše roditelje. Ma nemojte, drago mi je, pošto retko sretnem nekoga koji ih je poznavao. Evo je. I nadao sam se da je još uvijek kod vas. Ne znam da li uopšte znate šta imate. U pitanju je vrlo, vrlo retka knjiga. I ja sam za nju već godinama spreman dobro da platim. Vaši roditelji moju ponudu nikada nisu ozbiljno saslušali. Odgovor je uvijek bio, nije na prodaju. E kad sam čuo da ste se vratili, a s obzirom na to u kakvom je stanju vaša kuća, odlučio sam da sada ponudu dam vama. Znate šta, ja bih vam knjigu najradije poklonio, pošto vidim koliko vam je važna. Ali to je jedino što imam od roditelja. Izvolite. Evo, ako se ikada predomislite. Bija, verujte. Evo, pogledajte, ako ima bilo šta drugo u kući da vas zanima, slobodno uzmite. Oprostite što sam vam smetao. Znate, u ostalom, čovjek ne može u životu uvijek da dobije ono što poželi. Može, sigurno, verujte. Sve na kraju bude kako najbolje može biti. Hvala vam. Hvala vama. Doviđenja. Doviđenja. Izvinite. Posle nekog vremena šef Živković mu ponudi posao. On prihvati, ali... Kako da vam uzmem tolike pare? Dobrice, zaradio si. Ali mnogo je. Nije. Ja bi ovo radio i besplatno. Ajmo da se svađam. Zar ima išta lepše nego pomagati porodicama bez krova nad glavom da dobiju topli dom? Jeste, tako je. Ali će te porodice da daju debele pare za stanove u kući koju gradim. Ima tu dovoljno para i za tebe, i za mene, i za ovu protuvu Radeta, i za sve ostale. I što je najvažnije, za vlasnika firme.
Šteta što je to tako. Ne pa. Nula. Ne pa. Nula. Ne pa. Dobrice. Dobrice. E, a ako ti pare trenutno ne trebaju, može neka pozajmica? Čovjek što mu dugujem pare, ume da lomi prste ljudima. Ja sam probao da mu objasnim da sa polomljenim prstima tek ne mogu da zaradim da mu vratim, ali čoveku očigledno logika nije jača strana. E, da znaš da imaš pola od svega što dobijem. Hvala, hvala. Ali ti znaš da ništa nećeš dobiti. Evo me urekneš, Dobrice. Ti imaš sve što ti treba. Kući te čekaju žena i sin. A to sa kockom je jednostavno sve matematika. Procenti jasno govore. Ali ako ti voliš da gubiš... E, Dobrice, tebi ništa nije jasno, a sve kapiraš. Prošlo je nekoliko godina, a naš junak još uvek radi za istog šefa. A sa druge strane ulice radi jedna relativno mlada i zgodna profesionalka. Ćao, komšija, treba nešto. Gledaj ono. Šta tu ima da se gleda? Boga mi ima šta i da se gleda i da se vidi. Ej! Pošto? Šta je, bre? A jel može na veresiju? Ili bolje da odradim u naturi? Šta je, pičku matu? Šta je? O, svaka čast! Kakva bulja! Šta je bilo, Dobrice? Jel' zgodno, a? A nije to. Šta treba? Šta je, šta bleneš? Aj, beži, reci onom tom majmunu da se ne dere od ozgo. Češ jaknu? Pa bi ja, prijatelj, on je mi baš najbolje za biznis. Šta je, šta si stao? Kako zoveš ti? Dobrica. Pa šta bi teo ti, Dobrica, jeli? Bi ti teo da spavaš sa mnom možda? Da, jako bi to volela. Vidite njega. Bravo, Dobrice! Ajmo, Dobrice. Ajmo, Dobrice, nećemo moći to tako izdaleka. Znaš ti kako ovo ide, jel? Ko je? Ma ti nisi nikad? Ne. Šta ne? Nisam nikada bio zaljubljen. Šta ćemo sad, nemamo ovdje nikakav priručnik da ti ponudim, hm? Možda da ti pokažem ako budeš prišao u nekom trenutku, šta misliš? Ajde, Dobrice, ajde dođi tu. Ako nemamo sad ceo dan, da se snebiva. Dobrice,
To ti 20.000. Dinara? Ne, eura, pa dinara, brate. Ali ljubav nema cenu. Ovo što smo ti i ja sad radili, to nema baš nikakve veze s ljubavlju. To je tako malo. Pa ti daj više ako ti je malo. Šta je ovo? Uzmi to sve, slobodno. Hvala, Dobrice. Prvoga dobijam platu. Jel da? Pa onda da se ti i ja vidimo prvoga. Htio sam nešto da ti kažem. Ajde, samo lepati malo brže, imam neke neodložne obaveze. Zaljubio sam se. U koga? U tebe, potpuno. Čovjek u mojim godinama bi uveliko trebalo da ima porodicu i da je oženjen. Marina, ja te volim. Da li bi se ti udala za mene? Ajde, izađi napolje. Ajde, izađi napolje. Ja se izvinjavam. Ja sam Dobrica, prijatelj tvoje mame. Izađi napolje. Sine, šta sam rekla ja? Šta sam ja rekla? Smo se dogovorili da ne izlaziš iz sobe dok radim. Izvini, mama. Ajde u sobu. Trideset dva, trideset četiri, trideset šest, trideset osam, četrdeset. Bre, ja sam ti rekao da mora da krene. Čekaj, on je tebi sve ove pare dao samo za jedan nemoj put. Nemoj bre pred njom. Pa šta si ti njemu radila za tolike pare, a? Nemoj. Jeli, šta si ti to njemu radila? Majke? Nemoj, čo što ti govori? Slušaj me, sad ćemo lepo da se uradimo, da se opustimo. I ja ću da ti kažem što sam smislio, imam strašnu ideju. Ana, pusti korak. E, dobar dan, majstore. Dobar dan. Tu Dobrica. Nema Dobrice. Kako nema Dobrice? Subota je, ne radimo vikendom. Aha. A, jel možemo mi da dobijemo njegovu kućnu adresu? A što, šta, mislim, jel nemate ili nećete da vam date? A šta ćete njegova adresa? Pa ne treba meni, nego treba njegovom detetu. Mislim, on je nama pričao da on nas voli, da će on sve da uradi za nas, onda je nestao i neće ni dinara da da za nju. Mislim, meni nije do para. Nije mi do para, razumete, nego njoj treba otac. Ne znam što ja vam ovo pričam, to nije vaša stvar. Izvinite, molim vas, doviđenja. Stani, doneću adresu. Kako prijatno iznenađenje. Hajde. Izvolite, dobrodošli. A ti si nas očekivao? I jesam. Meni se uglavnom događaju lepe stvari u životu. Kada nešto zaista iskreno i duboko poželim, to se na neki način i ostvari. Pa si baš duboko poželeo da mi dođemo, iako uopšte ne znamo da živiš. Evo, sad ste tu. Ajde, sedite. Nemam ništa za piće. E, može čaj? Ne treba ništa, hvala. Može li sa medom? Može. Nemo slučajno, ljudi se smijela. Slučajno, nemoj da prevrćeš očima. Evo čaj. Šta je bilo? Ništa. Neću da te zamaram svojim problemima, nije ni bitno. Ali problemi pripadaju svima nama. Ja sam siguran da za tvoje postoji jednostavno rješenje. Ne znaš koliko mi je teško da ti kažem ovo što treba da ti kažem. Ana je jako bolesna. Ima rak. Šta kažu doktori? Kažu da postoji neka jako komplikovana operacija, naravno jako skupa. I ja zato radim ovo što radim, mislim, inače nikad ne bih, nego ja bih sve uradila da nađem taj novac i onda...
Ajmo. Dobar dan, ovdje je Dobrica, ako me se sjećate. Pre nekoliko godina ste htjeli od mene da kupite jednu staru knjigu koju su mi roditelji ostavili. Ne bih da vas dovodim u neprijatnu situaciju, ali hitno su mi potrebne neke pare. Pa ako vas slučajno još uvijek zanima... Aha, odlično, odlično. U redu, vidimo se. Puno vam hvala. Mnogo vam hvala, zaista. Ne, hvala vama. Ne znate koliko me ova kupovina čini srećnim. Hvala vam. Doviđenja. Doviđenja. Mnogo ti hvala. Nema čemu. Stvarno, mnogo, toliko ti hvala. Dobrice, ti si stvarno jedan specijalan čovjek. Mnogo ti hvala. Ja sad idem u bolnicu, idem da, mislim, da ne propustim tamo ni sekundu, bolje da, što ti da ostaneš ovdje, što me gledaš? Ti da ostaneš ovdje sa Čika Dobricom, to nije neki problem. Ma kakav problem, dragi volje? Stvarno, mnogo ti hvala, ne znam šta bih ti drugo rekla, ništa, ja ću onda sad da idem, pa ću, kad sve budem obavila, pa ćemo se važi, ajde, čujemo se. I svaka ti čast, sad je nećemo vidjeti danima. A rekla je da se vraća večeras. E, rekla je. Bila je malo bolje, ti si sad sve upropastio. Ti ne razumeš. Pare su za operaciju, da tebi bude bolje. Mama nije htjela da ti kaže, ali ona je morala da radi strašne stvari da ti pomogne. To ti je majčinska ljubav. Ali ništa ne brini. Sve će biti dobro i ti ćeš biti dobro. Ma ne, nisam ja bolesna. Trebaju joj pare za drogu. Rekla mi je da te lažem. Čekaj, čekaj, stani malo. Ti nisi bolesna. Ne, sem što sam pre neku nedelju imala kašalj. I ništa ozbiljno. Pa to je najdivnija vest koju sam ikada čuo. Tako Dobrica dobije svoju prvu ćerku. Kao što je dete i predvidjelo, majka se neće vratiti dok ne potroši sav novac. A Dobrica je dao mnogo para. Samo probaj. Dobrica se sve bolje slažu. Pogotovo kad ona jednom prestane da bude nepoverljiva prema njemu. Ubrzo Dobrica je srećniji nego ikad. Jesmo to nas dvoje? Ne, nisam. Dobro, jesmo. Sačekaj.
ćeš valjda da ga uramiš. Nego šta, nego ću da uramim i da okačim na počasno mesto. Pitanje. Evo bre, Marina, rekao sam ti milion puta, ne možeš da ideš po Ami, čoveče. Zašto možeš... ne mogu? Zašto? Zato što će čovjek da zove Muri ako odeš po dete. Pa nije glup da sad ju kapirao da dete nema rak, šta je s tobom, bre? Ne još boš glupa toliko. Brinem, Miško, brinem, nisam je čula nedelju dana. Šta brineš? Pa ti pa samo brinem. Nešto brineš, čoveče. Jel brineš za mene nekad, bre? Kako možda budeš tako sebična, bre? Ja sam sebična. Ajde. Nećeš se. Šta radiš to? Hoću da uzem pare, sledeće nedelje je rođendan, hoću da odem po nju i da joj donesem poklon za rođendan. Vrati to tamo. Alo, Marina. Zašto da vratim? Vrati to unutra, ne možeš. Vrati. Gde su ove pare što su bile tu? Pare su na sigurno, pare sam uložio. Gde si uložio pare? To su moje pare. To su pare koje sam ja donela. Dobit ćeš 10 puta više ćeš da dobijem! Ja više pre tebe zaradim svoje! Izađi napolje! Izađi napolje, bre! Što te molim, bre! Izađi napolje, bre! Nemoj se vraćaš više nikad! Ne si tula! Pa moj je stan, slepčino jedna! Moj je stan! Marš, bre! Marš napolje, bre! Vrati papuću! Vrati papuću! Vrati papuća! Vrati papuću, bre, kolo! Vrati papuću, bre! Gosti. Ne puštaj u kuću. Ana, to je tvoja majka. Ja mislim da je divno što je došla, a siguran sam da se i ti slažeš. A šta misliš? Da mi nju pustimo da uđe, ali da ne sedi za stolom, nego na kauču. Ja sam donela isto nešto, nešto bez veze. Jao, tanjirići za tortu, baš nam trebaju. Odlično. A gde stoje viljuške? Na kredencu. Još malo. Još. Pljujemo na tortu. Srećan rođendan.
Ja nemam gde da spavam. I meni su lekari rekli da je ona bolesna i ja sam se naravno kao luda dala u to prikupljanje novca, mislim, znaš sam da sam bila i od tebe uzela. I ja kad sam skupila sav taj novac, ja sam otišla u bolnicu i oni kažu čudo, od Boga čudo, nema, kažu, raka. Ja sam naravno bila presrećna, ali odmah mi se nametalo mnoštvo pitanja, na primjer, od koga sam sve pozajmila, kome sve treba da vratim, kome prvo da vratim. U stvari nije bilo to kome prvo da vratim, znala sam da ću da vratim prvo tebi. I sinoć, krenem ja kasno, do duše, mada me to uopšte nije sprečilo u tome da krenem da vratim novac, krenem ja. I šta da ti kažem, kasno na ulici, sama, devojka i tako. I neka dva idiota me startuju i uzmu mi sve pare i plus me još i prebiju i eto, to ti to. Mislim, ljudi su stvarno grozni jedan prema drugima nekad. Ma pusti pare. Dobro, bre, Dobrice. Čak i ti moraš da znaš da ovo što sam ti rekla nije istina. I važno. Važno si ti dobro. Hoćeš malo mlijeka? I Marina više nikada ne napusti svoj novi dom. Konačno sazri dok se njena ćerka sve manje brine o njoj. I sve više postaje dete svojih godina. Prošlo je još vremena i Dobrica je sada čovjek od poverenja u firmi. Vlasnik odluči da mu pokloni jedan od skromnijih stanova u zgradi koju upravo završavaju. Imam veliku čast i zadovoljstvo da u ime vlasnika naše firme dodelim ovaj stan čovjeku koji ga je svojim radom i pregalaštom najviše zaslužio. Našem dragom Dobrici! Naravno, Dobrica ne bi bio Dobrica kada... Gospodin Berić. Molim. Gospodin Berić. Drug. Nismo mi drugovi. Nisam ni ja, gospodin. Rekli su nam da ste u penziji i da još uvijek čekate da vam društvo dodeli stan. Društvo je odavno prestalo da dodeljuje stan. Ali naše akcionarsko društvo na čelu sa našim vlasnikom svake godine još uvijek dodeli nekoliko stanova za ljude sa specijalnim zaslugama. Dobro je za reklamu. Ne razumijem ja. Pravo da vam kažem, ne razumijem ni ja. Tek stan je dodeljen vama. Čovjek je čovjeku... Vuk. Lud i dobar. Dva brata. Ajte unutra.
Moj Dobrice, ja sam tebe učio životu. A šta si ti mislio, da ja neću da se raspitam kako sam dobio stan, a? Nisam o tome razmišljao. Samo sam se setio koliko vam je stan značio u ono vreme. A? Koliko vam je stan značio u ono vreme. Da. A ko je to? Ovo su Ana i Marina. Aha. Ne znam šta bi bez njih. Da, Marija. Marina. A? Marina. Marina, da. A ti, sine, koliko imaš godina? 8, 9. Dobrice. Si ti sećaš šta si ti meni bio rekao kada smo se prvi put sreli? Da sam u tebe zaljubljen. Si sećaš šta si me bio pitao? Da se udaš za mene. E, samo da znaš da bih voljela. Otkad sam bolje upoznao Anu i tebe, ja samo o tome razmišljam. Pravo da ti kažem, gledam vas svako jutro i mislim se samo da ostanu još danas. I tako Dobrica postane najsrećniji čovek na svetu. U stvari, jedan od troje najsrećnijih ljudi na svetu. I neki drugi film bi se ovde završio. Ali očigledno je neko negde mislio da Dobrica zaslužuje više nego samo jedan srećan kraj. Jer ubrzo Marina i Dobrica su opet na istom kauču kao i one večeri kad ga je ona zaprosila. Evo je ona. Kako se ona zove? Emanuela Marjanović. Simpatična žena. Da, ne bi verovatno tako mislio da si je ikad sreo. I jesam, nekoliko puta. Jel? Vidi se da strašno voli ono što radi. Da. Pa to je jedino što voli. I ti je znaš? Pa ne, mislim ne baš dobro, ne. To bi je majka. Možete odmah primijetiti na krizu proličnih tonova. Moja mama je bila divna žena. Dobrice, tvoja mama nije bila divna žena, tvoja mama je tebe ostavila. I oduzeli su te od ljudi koji su ti jedini bili roditelji i toliko odvratnih stvari ti se desilo. Ja stvarno ne znam odakle ti nalaziš snage da stalno pričaš lepo o ljudima i da ne znam, da uopšte budeš dobar. A šta mi fali? Evo imam divnu ženu, divnu ćerku, okružen sam ljudima koje volim. Šta će mi nešto još? Zdravo, mama. Lepo izgledaš. Svašta sam čula. Pa šta god da si čula, bilo je sigurno i gore. Baš prelepo izgledaš. Pa baš ti hvala. Nećeš da me pitaš kako se osjećam? Znam, ali ipak kako izgledamo i kako se predstavljamo svetu je jako bitno za žene. Evo, recimo, u mojoj karijeri. Mnogo važno. Mama. Znam. Zna. Samo da znaš, kad si rekla da nećeš više nikada me vidiš, razumela sam te i nisam te krivila. Pa dobro, vidiš, ja sam tebe krivila baš za sve. I za ono za što si kriva i za ono za što nisi. Vidi nas. Možemo da pričamo kao neke prijateljice. Eto, vidiš.
Možda ćemo jednom moći da pričamo i kao majka i kćerka. Kada? Kada smo se posljednji put videle? Kako se sve ovo desilo? Pa ja sam upoznala sam nekog. Teško čovjek živi s Dobricom. Teško može na bilo koga dugo baš da ostane ljut. Smeju mu se čitav život iza leđa i tako. A on nekako lako nalazi razloge da bude dobar prema ljudima. I da voli ljude. Čak i neko kao što sam ja. Šta radiš sad? Šta god ti hoćeš. Ovo je Ana. Tvoja unuka. Ana, ovo je Emanuela. Tvoja baba. Dođi, Mila. Tako. Da te vidi, baba, dođi, bre. Ljubota ti. Na svu sreću, ona nije uopšte kao ja. Nije tako, ne govori. Se sećaš kad si bila malena, pa si našla neki moj stari mikrofon i onda si išla po kući i izveštavala. Ovde Marina Marjanović sa specijalnim izveštajem iz kuhinje. Mama, ja sam samo otišla zato što sam htjela da probam da ja malo budem ja. Sad bih sve više volila da liđem na Anu. O, dobrodošli. Ovo je moja mama. Toliko mi je drago da vas ponovo vidim. I meni. A ili smo se već mi negde sreli? Kako da ne? Nekoliko puta. Izvinit ćete me, toliko emisija ljudi, a i krštenica radi. Naravno, ne brinite. Ja ne mogu ni da zamislim koliko ste vi ljudi sreli u svom životu. Pa jeste, da. A, kažete mi, molim vas, oko čega je bila emisija? Bio sam ja u par emisija. E, pa time je moj propus samo još par puta veći. Spasite malog Dobricu. A, vi ste taj Dobrica. I državni neprijatelj. Ne znam šta da kažem. Znate, bila su to druga vremena i nažalost vi ste bili samo jedna od mnogih tužnih priča. A o čemu se radi, mama? Ništa, stara dobra vremena. Nego nesreće se baka svaki dan. Šta kažeš da proslavimo sa sladoledom? Može li od čokolade? Nego šta nego može. Ali prvo večera. A u vreme leti ja bi morala da... A ne, molim vas. Sačekajte. Morate da ostanete. Insistiram. Izvolite, sejte. Dok Ana slavi sa sladoledom, mi ćemo po jednu domaću. Hvala. Ali prvo večera. Sva pravila koja važe za Anu, važe i za nas. Kako vi kažete? Baba kući, unuka na spavanje. Još 5 minuta. Ajde, Ana, to bi bilo u redu da nije pre 5 minuta bilo 5 minuta, pa 5 minuta, 5 minuta. Kad kažem sad, ajde, tutaj, ajde. Javi se. Hoću. Te manu da stavim u krevet. Ajde. Laku noć. Laku noć. Ja reči više nemam, ali molim vas. Ako ima išta što bih ja mogla da učinim za vas, meni bi to jako značilo. U stvari ima nešto što sam oduvek želeo. Kažite šta? Ako ikako moguće da svet sazna istinu o mojim roditeljima. Ali te priče se više niko i ne seća. Ja se sećam. I tako priča o napuštenom detetu i dobrim ljudima koji su ga spasili izađe na videlo posle više od 40 godina.
To je bio moment kada je naš mali Dobrica pronađen. Kada su ga našli njegovi pravi roditelji. Nisu to bili nikakvi monstrumi. To su bili zaista divni ljudi. Normalno, priča dobije mnogo manji publicitet, ali je jedan broj ljudi ipak isprati u medijima. Šta je bilo? Neću Ana da nas čuje. Što? Ani nije dobro? Ma. Javili su se Mirko je moj Anin tata. Bolestan je jako umire. Zato su izvali. Ja, razumiješ, mi smo sve radili zajedno. Postoji velika šansa da sam ja. Ne samo ja, nego da je i Ana. Nema ništa, ne brineš. Ti ćeš da budeš dobro i Ana će da bude dobro, sve će da bude dobro. Meni danima nije dobro, muka mi je, povraćam, slaba sam, nešto nije u redu. Test za vas i devojčicu je negativan. Jo, Bože, znači čekaj, ništa. Ništa. Šta to znači? Sve je kao što je nekad bilo. Pa ne baš. Kako to mislite? Vaša supruga je trudna. Trudna? Dobit ćete dete. Čestitam. Baš vam hvala. Sutradan, Dobrica organizuje da Marininog bivšeg mladića donesu u kuću. Da se o njemu brinu. Sam nadam da je sve bilo u redu. Sve u najboljem redu. Hvala. Uviđenja, prijatno. Prijatno. Ne znam kako da vam zahvalim. Nema nikakvih problema, drage volje. Samo odmaraj. Šta će nam onda? Ne trebamo nama. Trebamo mi njemu. E vidi, Dobrice, ja znam da ti misliš da su svi ljudi dobri i to, ali to sa njim stvarno nije slučaj. Ne mislim ja da su svi ljudi dobri. Ali mislim da bi trebalo da budu. U moju sobu nema da ulazi. Dobro. Vaspitač Berić sve češće kao slučajno svraća da popriča sa domaćinima i uživa u njihovom gostoprimstvu. Milina da se gleda, je li da, gospođa? Molim. Ja uvek zastanem pre nego što uđem kod njih. Lepo je znati tako srećnu porodicu. Ja živim sam, znate, pa mi onda oni mnogo znače. A vi? Ja, da. Ja živim sam. Berić, drago mi je. Mila Marković, jel vi njih poznajete? E, godinama. A vi? Ne. Ja znam Dobricu od kad imao 7 godina. I kakav je? Ko, Dobrica? Dobrica je Dobrica. Šteta što nema više takvih na svijetu. Srećan? On? Najsrećniji. Ajte, ajte vi sa mnom kod njih. Ne, hvala. Ne bih želela da smetam. Ma ne, oni će se obradovati. Dobrica se uvek raduje kad vidi gosta. Ne verujem da bi se meni obradovao. A
To onda se vi znate. Samo jednom sam ga videla. Davno. Veoma davno. Ajte sam, unutra, molim. E, Dobrice, kažem gospođi da je ona... Mama, mama. Ajde, unutra. Ajde. Ma ne, ajde, nemoj, ja sam. Ajde. Dobrice, da ne idem, ja sam. Ajde kući. Jel može li mu Nada? Je jako bolestan. Misliš Mirko? Nije on moj tat. Vreme je da mu oprostiš. Ne mogu. A jel možeš makar da pokušaš da mu kažeš da mu opraštaš? Ali to je laž. Mama kaže da ti nikad ne lažeš. Pravo si, ne treba lagati. A jel može ovako? Da budeš dobra prema njemu. Dobro, pokušat ću. Uskoro u Dobričinoj kući žive njegova žena i ćerka, teško bolesni Mirko, a s vremena na vreme i poneki pas lutalica koji ga prati kući. Često su u gostima i njegova majka i vaspitač. Naravno i Emanuela. Pa i novo dete je na putu. Kuća postaje sve manja i manja. Jednog jutra Dobrica se budi i gde god da krene, kuća i bašta su već prepune ljudi. Očigledno, prostor je nedovoljan za njegovu sve veću porodicu. Dobro jutro. Za kako te nije glupo da mi daš savjet o roditeljstvu? Ja, ti meni da daš savjet o roditeljstvu. Dobrice! Zvoj, ti kažem, nemoj, zašto moram sada ti kažem 10 puta? Sine, sine. Što ti meni govoriš što ja nervozna? Sam možem. Mene uznemirava kad ti meni govoriš da sam ja nervozna. Nemoj, nemoj da uznemiraš. Molim te, gde si sad ti izbošao? Pa ne možeš tuda! Pa gde ti sad vode? E, Dobrice, gde si za pivo? Zar nije malo rano za pivo? Nikad nije rano za pivo. Uostalom, to je najmanje što ovi ljudi zaslužuju. Šta se ovo događa? Zar nismo na prinudnom? Jesmo, jesmo, Dobrice. Ali svi smo popričali i zaključili da je najbolji način da provedemo naš prinudni da dozidamo još par prostorija na ovu tvoju sraćanu. Evo, ovde još jednu spavaću sobu, veliku kuhinju, umjesto stare kuhinje trpezarija i naravno još WC i kupatilo. Oni ne pokuša da odbije njihovu ponudu. I još jednu dečiju sobu. Čitavu stvar vidi kao potvrdu nečega u što je oduvek verovao. Da čovek čoveku nije vuk. Nekoliko meseci kasnije, Mirko izgubi bitku za život. Sahrana se obavi jednog blagog letnjeg jutra uz prisustvo samo najuže porodice. Ah,
Pazi ovako, samo ovako. Dobro je, Dobrice, dobro sam, dobro, bit će sve u redu. Samo diši, namo. Dobro je, nemoj da dišiš tako, one svesti ćeš se. Dobrice, saberi se, unosiš mi paniku. Pazi ovako, dobro je, bit će dobro, pusti me samo, dobro je. Te večeri rodim se sin. Ana sada ima brata da se sa njim igra. Naravno, kada malo poraste. Dobrica i proširena porodica proslave završetak radova na kući jednog idealnog kasnog letnjeg dana. Mama, stani kod Berića. Tako. Beriću, malo tvoje desno. Tvoje desno malo. Još, još malkice. E, fino, sad je stavi ruku na rame. Izvinite, gospodine. Ajde, ajde, dobro je zbog kompozicije. Emanuela, ne znam da li si upoznala našeg eminentnog kolekcionara, gospodina Leopolda Marinkovića? Ne, ali mnogo lepih stvari sam čula. Hvala, drago mi je. Ajde sad vas dvoje uđite. Još malo, još malo. Odlično. Samo moment. Dobrice, ste sigurni da si sad pritisnula dugme? Pa. Tako želim sreć, tihi mali dom. E sad. Jer ta me slika nežno prati u srcu mom. Šta će mi sve to? Ova knjiga ipak ovde pripada. A na puteljak pada hlaca grana dunje dve. Tako želim sve, tihim mali dom. Jer ta me slika nežno prati u srcu mom. Da li to može sada uzeti to za zlo? Što želim tako mlada da jednom ima to? Bravo, bravo ljudi, Sinka, hvala. Puni moje sne i kad bi umro bio dragi, imala bi sve. Tako, nego šta, vidi kako da se mi nađemo. E, nego šta, dobro i sa pozdrav, nego šta. Čekaj, snimaj ti dalje. Samo mogu da kažem, sam ovakvim društvo se nije moglo bolje. Uradili smo najbolje što možemo, greške su naše i to je to. Laku noć. I šta još ima da se kaže? Slika postaje crtež, knjiga se zatvara. Zatamnjenje i kraj filma. Tiho veče padne i ja to zvezda sjajim.
uvek se setim da daleko su Havaji, tamo gitare zvone svu noć. Odaću jednom još na Havaje poć. Ja plovio sam morem, sreo mnoge lepe žene, al samo jedna bit će uvek deo mene. Zašumele su palme kad mi reče jedne noći, zovem se Kaj, ti od mene nemoj poći. Tamo gitare zvone svu noć, odaću jednom još na Havaje poć. Da prekrasne su plaže i divni su Havaji, ali nema ništa lepše od moje male Kaj. Nisu svirale gitare, rekoh jednog jutra da moja lađa polazi već sutra. Ne šume više palme, samo tužno mesec jaj. Nema više male Kaj, jer daleko su Havaji. Često sanjam kad god ja to zvezda sjaji, pa ga s druge strane sveta gleda moja mala Kaj. Završen. Glumac je uvek nekako ili ispražnjen, ili mu je žao što je film završen. Ja sam Miodrag Radovanović i igrao sam Nikolu. Živeli. Ja sam Dobricina mama. Ja sam Renato Lumanski. Ja se zovem Slavko Štimac. Igram Dobricu od malih nogu pa do današnjeg dana. Ja sam Irena Joković i ja igram Emanuelu u svim dobima u filmu Dobrice. Ja sam Hana Selimović i igram Marinu.